cena. Pa dobro, isto ne, 7,99. 8 funti. To niko ne može biti 600 eur. U 8 funti, prezim sam upala. Mislim, ne razumem. Ma da ispod isto ima bar kod i gore. Evo, evo. Nemoj da je to ono čepe možda, a nije. Možda je Tarina nešto, ona je dobijala te kao neke stvari. Skupio te neke dude. A nije ovo 6 eura kvo? Da, ali ispod? Pa 7. 8. Pa 8, pa šta je skupo 8 eura? Pa ništa, zato mi čujem da ima dve cene. Pa zato što je ovo bila answer price. A ovo je posle na sniženju, jebote lup. Možda s čara. Mislim da da. Jost. Čula sam da bila. Ja sa Zmagom sledeću za drugoviziju nastupam. Meni je on bok. Bok. Vidi duže, svaka mu čast. Da, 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 znam sam. Toliko vidi duže od to profesionalno, odradi kao da je profesionalni glumač. Kao da gledam neku svetsku zvezdu duže. Ta faca, impresija, ta sve to. Vidi duže. I u predstavi on je za te gluposti... Druže, on peva narodnjaka. Miki, on je prošao cijeli... On je Luik, ali on je prošao cijeli svijet. Da. Prišao sam s njim u pubu, on je živio u Americi i prošao po Americi. I ovo ono bio u Kioni cijeli svijet. Snimu Hollywoodu. Šta god je snimao, snimao je. Ja Hollywood vidim na razmenici. Da, mi ga ovako smatramo za budalu, da ne. Sprdano. Pa jeste, ali prošao je dosta milijena u životu. Ja ne mogu, ja pričam s njim. Može, može s njim da se priča. O čemu? A vidi lor na plus zve. Da, stoji dalje. Da, da, da. Ti da možda mali prst da stane taj čas? Molim. Evo idem se kupam i ja, brate. Čekam se evo da. Ma je srajban, možda spadne. Ali je dobar. Prvi prsten koji mi se, mučki koji mi se sviđa. Ja nisam nešto... Ja mi navikljici i lanas tako. Ja jesu, ja volim. Ja. Jer oni su uradili Rolex takav. I onaj... Fali ti jedan krst. Ne, ne, jedan je namjero da mogu da se mrdaju. Da, da možeš da se igraš. Ide 7 po Bibliji on. Jahnjuše, pitaš. To mi jeste najjače što vi koji ste bezbožni. Da, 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 da. A prelakirao si u crno. Pa da, sutra poredim. Ja nisam dve nedelje bio. Ja nikada u životu nisam relakirao. Pa znaš kako, na ovim kika žurkama svi lakiraju. Nikad sam nisam ni u Baškarovu ništa. E, i ovaj, i svi lakiraju nokte. Samo što ovde nemaju ove fluorescentne lakove. Zato ja radim ono, na žurkama u... Kad su strobuju, ono... Ne prirodno da je LSD. Koliko vas bude na te kikarne? Pa do 100. Ne može ovo. Ozbiljno. Ali nije za svači želje. To je ozbiljan razvrat. Dobro, a možda dođeš, ja sam bio u svim klubu, gledali to. Pijemo piće, gledamo. Možda moram da učestvuješ ako ne. Pa ne moraš, možda nosiš masku da niko ne zna ko si. Da, možda gledaš. Što ti je kupio? Pa možeš, a mi ne znaš. I uzmi listerin. Zovemo ljude koji će da se zezio, a ne da gledaju. Ne, možda gledaš da neko neće da znaš. Ovdje ima lezbijki i znate vi da ja nikad u životu nisam jebao kurvu, platio pare i deju jebao. Da prosti ona. Imaš lekicu i pastu tamo u ovom. Veriš da ni ja nikad nisam. Nije, ni ja. Ja sam samo... Nikad. Pazi, bio u bordelu, bio u pufovinu. Ja sam radio na jednom mestu. Nikad nisam jebao. Ja sam radio na jednom mestu, dolazi mi gosti. Da, da. I od preko. Oni hoće da se zabave. I onda, kad oni, oni časte i mene. Naravno, ja. I mene ću se ovaj čas. Svako večer. Da. Ja sam baš skoro, kao ajde gore kod u Babovišnjinu i neke tri ribe. Dobro, možeš govoriti adrese sad. Radim masažu. Ljudi, mamurija dođe sad. Masažu on. I bili neki moji, kažu, brate, tri top ribe, brutalne. I ode jedan naš drugi snim ih nekvarno, stvarno brutalno. I ja odem masaža, 20 eura. Ja došao, ja kažem, ja ne volim se masiram. Koliko mogu da dodam za pušenje? Ona kaže, još 10 eura ti izdrka. Ja kažem, koliko on? 50. I 50, pušim. To sam platio. Nikad. Nikad u životu kurac. Ili namestio.
sam napio. Ja sam, mene su samo za jednu temu pitali. Nismo zreklamirali knjigu još. Čekam da bude neki povoljan trenutak, da bude zabavno, da ne bude Milan da nas ne prekine. Da. Kad bude nešto, mi budemo imali, znaš... Kad uđe neka akterica. Ali doneće ovo za skidanje. Znaš kako meni nokte uradila lepo. Da. A tebi nije lepo biti. Evo ti nemaš do košarke, pa znaš kako meni lepo uradila. Ali ja idem i sljedeće nedelje da mi skine, sam donosi nožić da mi skine. A isto, politika koja je? Nije ni mnogo, 600 dinara. Šta je mogu, da izađemo mi da ti uđeš? Evo izađemo mi. Ovo, mislim moguće. Mislim moguće. Vidi ga ovaj, vidi ga. Naspavali se svi danas preko dana, bole nas kurac. Miki, da imati izvoj, da daš kafu. Druže, ja od utorka nemam ništa. Ja sam odmah u ponedeljak, ja sam imao 6 pašteta i jedan onaj to, imao malo jabuke, 2-3 i banane. Banane i paštete i to zdao vama, odmah ostala meni jedna pašteta. I ja jedno šta mi dam vatora. Odmah sam pojao taj tosto sreće. Hvala ti oče. Mašu pičku mate. A viš tu ima brklin, da vidimo, kreni se, kreni se da vidim. Brklin. Brklin, a dobro, skraćam se, brklin. E, a najče je bilo kad si one Versace. Brklin krv. Bele Versace. Vidi ga, brklin. Glava od Džani, ali ovaj naš Džani. To je ciganski Džani. Da, a unutra piše... Brklin krv. Brklin krv. Brklin krv. Brklin naš Džani, a unutra piše Balenciaga. Sve piše Balenciaga. Unutra na džonu. Pa si normalno. Ajde se kladim u što hoćeš. U šta se kladim? Ajde u što. Dobra, ajde vidit ću baš u... Ajde se kladim. Neću da budem... Sezam te. Aha, dobro. Ali kladim se, ja volim da je izgubim. Ba, manj se. Ne smeš? Treba to da mi tam, znači, takav fake, da mi u životu bude... Dobro, dešavala sam to. Šta da mu da... Ej, ajde se kladim. Šta? Šta da mu da... Šta ti od rođenja? Šta? Hoćeš ti imati kafe za? Kakav belog? Od rođenja? Kako? Ima. Od lorne pokojne. Imaš kafe? Nemam bre kafe, ja ne jedu kafe i ne pijem. Hajmo na kavu čovjek, što smo u ovoj pušnici. A ne, od Dalile ti je to bilo? Da, od Dalile, tačno znaš. A to kafe za tebe ili za Irbu? Manite me Irme više. E, stvarno, Versace, Balenciaga, a glava od Versace. Kako ti jebeš Irbu? Naš Džani Versace. Kako ti se ovo škarca da kažeš? Posebno ujutru. Kada je na skidanju sa pajda. To se vrti, a? Da, daj, to mi tako što. Ne, ovo nosiš ti, Džola i 50.